Da ubijemo malo vrijeme. Da vidim šta mi rade po gradu. Alo? Dobro večer. Jel to hitna pomoć? Slušaj, hitno mi treba jedno 2000 maraka. A zajebavam se ja da nije mi ništa. Prc. Da vidimo šta mi ovi rade. Dobro večer. Kako ste? Je li to firma Rade Končar? Rade, jes to ti? E, ja tebe, brž budalo je da. Da vidim oglasi. Aha. E, dobar dan! Ili dobro večer, nema veze, ajde. Jeste vi dali oglas da prodajete 7 džakova cimenta i 700 kila gvožđa šestice? E, ja samo da vi rečem da uopšte nijesam zainteresovan. Ajde, uzdravlje! To, Đuro legendo! E, tako. Ote, sinoć, kroz to poluvozo, čini mi se da je kapričozo. Ne pjevaj, slomiću te, čuješ li? Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio, joj, rodi. Ne pjevaj, ruke ću ti polomit. Tako mi nedostaješ, samo ruku da mi daš, tako mi nedostaješ. A ne dernjaj se, čuješ li, zapalit ću te. Ma, lapo! Pali, brate, narodnjaci su zakon. Šta pjevaš ti, ja da ne bio? Znaš li ti gdje si ušao? Znam, zato i pevam. Ja čim uđem u policiju propevam. A to si ti, kapričozo. Pozno si me. A ko bi drugi bio? Kume, da nisi policajac, sad bi te poljubio. E, mrštamo. Ti ćeš mene da ljubiš, jeli? Pa ja? Mene samo rođena majka smije da poljubi. Tebe samo rođena majka može i da voli. Pa ljubiš, ti zajebavaš, jeli? Jok, čini ti se. E, a? Što si došao? Ti će mi zabraniš, a? Pa ha, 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 džiu-džica, ha! Dolaz vam, kume, ja... Kume, znaš ti da ja znam tekondo, džiu-džicu i još 50 opasnih reči. E, aha. Slušaj ti. Šta ti je bilo? Povreda na radnom mjestu. Pa nemoj, aha. Dobio si po čuši, jeli? U, a šta dobiješ kad poliješ pandura jogurt? Pa dobiješ gips. Ne, batine. Ajde, čuti. Čuti, policija danas ne tuče. Danas ne tuče? A juče što su tukli? Otkinuli su me od batina. Da sam te ja tuka, posle mene taj gips ti ne bi ni treba. Pa ti si dobrica, posle tebe gips ne treba, ali posle autobusa treba. Kakvog autobusa? Gradskog. Pa šta je bilo? Pa uđem ja u autobus da radim. Znaš. I? I vidim jedno prazno mesto iza vozača i kažem, mali, pomeri se da smestim kosti. A vozač se okrene i kaže, sad će tebi kosta da smesti. Pa me obori, bam, a ja dole, a šta je gara mi hoćeš da smestiš? Bambe, bambe, stani, jada, stani, bambe, stani, alo! Alo, ubi čovjeka, jada, šta je s tobom, diš se. I izbaci me iz autobusa. Izbaci. I razbijaš se na beton. Ne, razbijem se na ono, tino, nino, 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 nino. A šta je, pao si na policiju, jeli? Ne, nego na hitnu pomoć. A znači, gips ti nije smeta. Da prebiješ doktora, jeli? I medicinsku sestru. Stani, jada, stani. Kakav ti to čovjek? Oni hoće da te pomognu, a ti ih mlatiš, jeli? Ko da mi pomogne? Pa oni. Ko bre da mi pomogne? Doktor. Doktor da mi pomogne. Doktor mi prvo tražio 500 marke za krevet. Pa mi je sestra tražila 200 marke za 2 injekcije i 100 grama kafe. Igra nagradnu igru. E. E, kad su doktor i sestra vidjeli da će od kapričoze da dobiju labuda,
Ubace me u operacionu salu. I? I doktor kaže, sestro, donesite instrumente. I ja ga olešim od batina. Stani malo, pa što si ga olešio? Kako što? Ja došao da me krpe, oni hoće da sviraju. Pa svira bi i ja tako za 700 maraka. Šta je bilo? Šta je? Boli me glava, kume. Imaš nešto za glavu? Imam. Daj. Analgin. Nemoj, alergičan sam. E, ja drugo nemam. Neka, trpeću on. Pa dobro, majku, kad ćeš ti da učiš da živiš pošteno? Ja sam od uvek živeo pošteno. Pa nemoj. Jeste, radio sam 20 godina u javnom kupatilu, nijednom se nisam ukupo. A sad živim kao sav normalan svet, luksuzno. Kako to? Luk jedem, suze mi same idu. Dobro, dobro. Kume, šta je? Ti si bar pošten čovjek, što ne promeniš zanimanje? Ja? Da. Ja da zamijem? Jes. Pa bolje mi je da budem policajac, no tamo neki glupi intelektualac. Pa to si upravo. E. A ovaj, da te pitam, a što ne odeš da budeš policajac na severnom polu? Čuš ovoga. A šta ću tamo? Tamo bi bio polni organ. Pa znam. Slušaj ti. Hajde. E, kume, neka a da tebe te... zajebancija sa mnom. Samo da te pitam još nešto. Znaš li ti kako se zove ciga koji nosi novo odelo? Nemam pojma. Ganc nov. Dobro. Ajde. A znaš kako se zove ciga koji se oblači ekstravagantno? Ne znam. Ekstravaganci. A znaš kako se zove ciga koji oblači odelo Armani, Versace, Dolce Gabbana? Pa kaži mi. Čelita! Odabi! Odabi! Odabio sam, bre, šta ti? Nego da mi pređemo na stvar. Da, pređemo, je treba da te izmasiram malo, a? Šta mi, Adam, bježi tamo, bre. Treba da mi očistiš jednu ćeliju tamo dok si tu, tamo. Što ćeliju? Pa dolazi mi šef, ministar mi dolazi obilazak. Ministar? A i njega ste uhapsili, a? Mi dologa. Pa krajnje vreme bilo. Pa nemoš tako, bre. E, začepi, Adam. Začepi. Nego da se mi vratimo na stvar. Imaš ovdje prijavu da si rođenu ženu davio u kadu. Nije istina. Nije istina, nije istina. To je naša predigra. Kakva igra je? Predigra, bre. Pa šta ti je to? Da ti objasnim. Ja moju ženu, pre vođenja ljubavi, pola sata pre vođenja ljubavi, ubacim u kadu punu vodu. A što? Da mi bude vlažna. Kad smo već kod moje žene, znaš šta radi ciganka na šporetu? Nema ja vremena s tobom. Je, znaš šta radi? Šta radi? Peče picu. I zato si je pretuka u afektu, jel? Nije istina, tuko sam je u podrumu. Šta je garava, nećeš da kuvaš? Pa bam, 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 bam. Stani, Jada, prebi ženu. Dolazi vamo, Jada, dolazi vamo. Ti voliš te podrume mnogo, pa si i kroz onaj podrum ušao onu vikendicu, pa si opljačka gore nas prati, jel? Nije istina. Nije istina. Ne, nije istina. U vikendicu sam ušao kroz dimnjak, ćaleta mi. E, nemoj da mi se kudeš u ćaleta kad ga si ne šećaš. Setim ga se, uvek ga se setim. Ma nemoj, jeste. Pa što ga se nijesi šetio kad si pljačka vikendicu? Setio sam se, ali u vikendici nisam našao ništa za njega. E, znaš šta? I opet ćeš ti mene na sud. A kad već idem na sud, da te pitam, šta misliš o Carli Del Ponte? O Carli Del Ponte? Aha. E, jebe mi se. Jebe se i meni, nego ćaskamo. Nego vidim ja, tebi treba dobra terapija. E, kad si rekao terapija, aj pusti me, moram na terapiju. Došao si ti na pravo mjesto, ja sam ti terapija. Pa nemoj, kume, a idem posle na partiju. Ma nemoj, aha. Da mi ti nisi neki član DOS-a. Nisam, kume, ja sam sitan lopov. Slušaj ti,
Odvij taj jezik malo da ne dobiješ batine, jel ti jasno? Ko da dobije batine? Dobit ćeš batine. Ko bre da dobije batine? Ti. Posle svega dobije batine. Zaveži. Pa neka bilu i nek ubiju, ima ovaj ciga muda do jaja bre. Pa, oho, šta je s tobom? Neka pucaju, šta da me neko ubije? Zaveži, čače Bože, neka čoveš, ti nemoj da se raspravljaš tako Bože, ti normalno. Ne? Hajde brz, bješ čet, bješ čet, brz, tu. Hajde, vidi ga. Kume, šta je? Kad me ubiju, hoćeš nešto da mi učiniš? Šta da ti učinim? Da mi staviš jednu ruku na vrat, a drugu na jajce. A što? Dužan sam državi do guše, a ovo ću da im vratim. Ujebem ti Božu majku. Brz budalo jedna već. Vidi ti njega. Kakva ajkula u Savu, jada? Deseti put me zivkaš zbog ajkule u Savu. Nema ajkula u Savu. E, provjeri još jednom. Možda ministar Batić pliva leđno. Ajde. Ajde, viče mi se tamo. Vozi. Luda kuća. Šta radiš to, jada? Jel ti to sa mnom igraš murke? Ajde, more, ko će sa vama policajcima da igraš murke? A što? Pa neće niko da vas traži. Dik se! Okreni se ovam. Šta ti je to naleđe? Okreni se! To mi je kosmo disk. Kakav kosmo disk? Od kad ga nosi, mene leđa više ne bole. Dođe ovamo. Dođe ovamo. Nemoj da koljiš, bre. Skidaj to. Pade ministar. Identifikuj se! Oho. Daj mi ličnu kartu! Oho. Šta ti je, Adam? Al sam se ugojio u pičku materinu. Identifikuj se, li ti čuješ mene? Ja sam! Budove, budove. Daj mi ime i prezime! Ne smem. Daj mi ime i prezime. Ne smem, tako mi Boga ne smem. Pa što ne smiješ? Ako ti dam ime, kako ću ja da zovim? Stani onda, kaži mi kako se zoveš. Nećeš da ljutiš. Neću da se ljutim, ajde. Sigurno nećeš da ljutiš. Sigurno neću da se ljutim. Živ ti majka, nećeš da ljutiš. Kaži mi kako se zoveš. Ajde mi popušti. Šta reče? Ajde mi popuši. Ti mene popuši. Ja tebe popušim. E, to može. Gdje živiš ti? Kod brata. Gdje živi brat? Kod tetke. Gdje ti živi tetka? Kod babe. Gdje živi baba? Kod dede. Gdje živi deda? Sa svima nama za jedno. Jesi ti lud? Ne more, ja sam burekzija. Šta ti je to?
Kifla. Kakva kifla? Vruća. Sa djevom. A ovo žu-žu? To mi je devojka. A je li ona sa džemom? Ona je sa mene. A ja sam za vas. Ček, ti radiš za nas. Ne za nas, za vas. Da ti nije neki špijun. Ajde, more, da ti ličim ja na James Bond 700. Došao sam da mi vratiš pasoš, trebam da idem u Holandiju, mi je stiglo neko vražno. Pasoš? Jeste. A što ti oduzet pasoš? Zbog sliku. Kakve slike? Čije slike? U pasoš. Kažu ne ličim sam na sebe. Pa dobro, čija je slika u tvoj pasoš? Od brata. Pa šta će slika tvoga brata u tvoj pasoš? Da mi jebeš, majku, ne znam. Pa kako sad da ti se vrati pasoš? Evo ja nešto da ti kažem, a ti da mi vratiš pasoš. Šta da mi kaže? Vidi. Onaj preko puta komšija, naučnik u Vinci, što živi u 17 kvadrata na 3. sprat, žena mu švaleriše sa onoga na 17. sprat iz Beglica iz Hrvatske. Dobro, dosta, stani. Stao bi ja, ali onaj prepodne radi kao šinter, Juri Đukele, a otvorio će babđijsku radnju preko puta. Stani, dosta. Ajde, sjedi. Da li je tačno da šinter koji prije podne lovi kučiće, popodne od njih pravi ćevape? Po! Dakle, tačno. Jesi li ti to vidio? Jo! Rekli su mi drugi. Ko ti je drugi to rekao? Ne znam, ali sam probao će vape i jesu super u pičku materinu. Aj, da mi vratim. Stani. Ko si ti? Burekzija, bre. Tu preko puta sam otvorio radnju da vam budem na oko. A ovako u slobodno vreme se bavim atletikom. Atletiko? Znači trčiš? Trčim za ženama. Pa što trčiš? Pa neće da mi stane ni jedna. Znaš šta, popuši? Djeluješ ti mene mnogo produhovljeno, znaš, ličiš mi na nekog naučnika. Ja naučnik? Ti? Pa ti ko moj otac, znaš šta kaže? Šta? Nisam vas napravio za naučnike, već za pedere. Kako to? Kaže, lakše vam ulazi u dupe nego u glavu. Da se vratimo mi na pasoš. A da tebe nijesu možda oduzeli pasoš zbog neke krivične prijave ili nešto? Moguće, imam jednu prijavu za seksualno ostavljanje. Valjda zlostavljanje. Ostavljanje! Kako to? Žužu, moja devojka. Radi u poslastičarnicu. U 7:30 zaključao radnju, skinuo gola na pult i kaže: ajde mi, uzmi ono šta ti je najslađe. I ja uzmim... Šta si uzeo? Bakljavu! Aj, ne ličiš mi baš na nekog ljubavnika. Ajde, more, ja nisam nikakav ljubavnik, a volim da gledam seks. Je super u pičku materinu. Znaš šta, mene zanima tvoje radno vrijeme kako izgleda, pošto ti sve vidiš i sve znaš. Od 24 do 00. Taman kao ja. Dobro, a izlaziš li ti gdje iz te burekđenice? Izlazim jednom godišnje. A gdje? Na izbore. A da nijesi glasa možda za kralja Aleksandra? Nisam glasa. A je znaš koja je razlika između kralja Aleksandra, Panića i Rugove? Nemam pojma. Samo Rugova zna srpski. Znači, za njega si glasao? Ne, more, nisam glasao za njega. Uvek zaokružim posljednjeg na listiću. Koji ti je taj? Ne znam, piše štampa štamparija.
Ja nikad nijesam čuo za to kandidata, eto te. Ne znam, nije pobedio ni jedan put. E, ajde sad sjedi malo, privusti tu stolicu. Ne smem. Sjedi kad... Ne smem, tako mi Boga ne smem. A što ne smije? Zadnji put kad sam seo sam dobio batine kao budala. Kako? Uđem u kafanu, sedim da jedim, kaže konobar, ustani, taj sto je švedski sto. Ja kažem, šta mi bolji kurac kad dođi Šveđaniće da odim. Mi je jebao majku po leđu. Dobro. Izađem na polje, nije dobro. Kad vidim jedna budala juri neke, ja bežim i ja. On juri, ja bežim, pogledam na sedmorica, bežimo ko budale. Stani. Vas, sedmorica, bježite od jednoga čovjeka. Jeste, on juri mi beži. Što bježite? Potku znam koga juri, nek ide u pičku materinu. Znaš šta, ti si totalna budala. Aj što sam budala, nego što sam glup. Koja li si mi ti krvna grupa? Ne radim u grupu, radim solo. E, čekaj, stani, ja to onako za sebe, brate, koja si krvna grupa. Crvena. Joj, da vidiš, sin kakav mi je. Piše mi pismo, radi u Nemačku, onu poloautomatsku firmu, znaš? Podigneš, ovako ono samo padne, zovu ga kramp. Ček, stani. I piše mi pismo, kaže, tata, pomagaj. Ostao sam na ulicu. I jesi li mu pomoga, ajde. Jesam. Sam mu napisao, sine, čuvaj se automobila. Nikad ne znaš kako... Stani. Ti si ovdje greškom došao, sad ćeš da ideš kući, a posle ćeš biti pozvan u vezi onih ljudi kao svjedok. Kao šta? Svjedok! Ja svjedok? Svjedok! Pa nisam ja budala kao Mahmud Bakali, pa da nije bete majku! Šta je s tobom? Saka sam prolazio, udario me paket na glavu. Šta je, šta ti je palo na glavu? Paket mi pao na glavu. Pa šta je bilo? Pa ništa. A u paket šta je bilo? Ništa. Ništa? Pa dobro, šta je bilo, šta ćeš ođe? Gdje ti je komandir? A što tebe briga, koji si mi ti? Pa da ja sam njegov školski drug. Ću ti ne laži. Naš komandir nikad nije išao u školu. Pa dono, nijesam ni ja. A se nadam da si ti išao. Šta je bilo? Pa da mi pomogneš, Bogoti. Da ti pomogne. Pa jel te neko dira? Šta je? Ne, došao sam da prijavim krađu. Krađu? Dobro. Šta ti ukradeno? Ukrali su mi kamion. Kakav kamion? E, kakav. Veliki. Ovako kabina, ovako prikoljica. Kupio ga u Beli Manastir, a natovaren farmericama. Kakav kamion, brate, ajde. Ima li neku karakteristiku, šta? A da ima, ja da pričao sam ti, kupio sam ga u Beli Manastir dok sam ga prebacio u Crnu Goru, pa kad sam ga vratio u Kraljevo, dok sam ga revistio u Novi Pazar, duša u nos. A znaš šta je najljepše? Imao je volan na desnu stranu. Gdje ima volan? Na desnu stranu. Da prebačiš taj volan, gdje moje mjesto, jel ti jasno? Dobro, dobro. Šta je bilo u taj kamion? Sve originalne farmerice. Aha, pričaj. Levis, Diesel, Gas, Lee Cooper, Lacoste, sve mi opraše. Sve ti izukrali. Koliko koštaju ti originali? Od ono po 15 maraka. Što, da nijesi kupac, imam ja još jedan kamion, pa da... O, da bi, šta će mene tvoje farmerice, ja iz ove uniforme ne izlazim, jadar. Šijemo mi uniforme. Kakve uniforme? Pa da šalim se, Bogoti, da vidimo za taj kamion, pusti, Bogoti. Dobro, ajmo redom, ime i prezime. Benetton Versace. Za prijatelje samo Bećo. Dobro, znači Italijan. Jok jadan, pazarac. Kakav pazarac? Novi. Dobro, znači novi pazarac. No, stani malo tico, pa ja te imam već ođe. Čedi, gdje ćeš?
A tu si sam si u kavez uletio, jeli? Znači, BV, dvojno državljanstvo, je li istina? Istina. Dobro. Dalje, optužen za raspaljivanje nacionalizma, je li istina? To nije istina. Je li istina kad pitam? A da ono kad ti pitaš izgleda istina. Aha. Ali nije istina. Nije istina. A je li istina da si ušao u crkvu i reka, citiram, Ćao ninđa, mnogo ti je cool gajba, ali su ti posteri mnogo izlizani. To nije istina. Nije istina. Nije. Je. To su mi namestili ovi iz konkurentske firme, ovi što šiju kupacije kostime. I? A da ja ti živim od džinsa, ja sam ti pošten čovjek. Ja ti u crkvu ne bi ušao, nema tih para. Šta si reka? Mene su i u džamiju zabranili ulaz. A što? Ti pokažem. Aj, pokaži. Šta ti je to? Smrdu mi noge. Mrš puta leda meta, mrš bješ, čet, bješ, mrš puta. Ja sad imam prozor, sad bi ti zbačio. Mene! Tebe! Mene! A ja sam cijel život bio dobar s policajcima, jedan. Evo, ja sam ti najbolji prijatelj svojim komandirom Novopazarskog supova, a Avdo, što je spasio one beogradske policajce. Kako ih je spasio? Kako ih je spasio? Gdje si čuo? Ne, ja. Došli vi iz Beograda da postave one ležeće policajce po Novom Pazaru. I? I došao Avdo, pametan čovjek, kaže, ljudi, nemoj da nam policajci leže. Nek se dje kod prodavnice tamo, nek piju pivo, ovi što voze brzo kola, ima da zaustave. Znaš šta, ako te zvekne sa ovim stojećim, bit ćeš ti mene ležeći pazarac, jel ti jasno? Jasno. E, ajmo dalje, ko je vozio kamion? Moja žena. Žena ti vozi kamion. A ima li ona isprave za to? Kako nema, ja je bio instruktor. Ti? Kako? Čuš kako, ja je pokazivo ovako. Ženo, kad podigneš lijevu nogu s kumpluga, kola će krenut. Kad podigneš desnu, opet će kola krenut. A kad podigneš obe, položila si. I od tad vozi za mene. I od tad vozi za tebe. E, jebem ti šofera. Pa do ono i jabino imam problem. Kakav problem? Da izvineš ko bratu, kad smo se uzeli 3 puta nedeljno. Sad, da kucnemo drvo 2 put mesečno. Ja, Bogu mi, mogu samo da kucam u drvo. Eto ti. Dobro, znači, žena ti vozila, ču, žena mu vozila kamion, pa ja to ne mogu. Kod mene u Crnu Goru, žena smije da vozi samo dječja kolica. I to pod uslovom da je žensko dijete unutra. A muško je muško. Nego ajde, javale, tamo da se vratimo na posao. Znači, ukrali su ti ženu s kamionom. Ne, Adan, ukrali su mi kamiona, ženu sam izgubio. Na karte? Ne, na karte. Vodio sam je na ovu izložbu. Kakvu izložbu? Pa da izložbu pasa. I? I pobedila. I to u jakoj konkurenciji. I posle mi pobeže. Pobjegla ti žena. A da nije možda sa šarplanincem. E kamo lijepe sreće da je sa šarplanincem, ne još gore. S Dalmatincem. Pobeže mi žena s Dalmatincem i kamiona i gaće, a za ženama ne tuguje Benetton Versace. Pa ti li si lud ili ti noge smrde? Žena ti pobjegla, ukrali te kamiona, ti me nođe klepaš stihove. Stihove? E! Da ja ti pišem pjesme za ove novokomponovane pevače kako znam za sebe, jel? Ma nemoj. Gospodin ti kaži, imam ja par hitova, da čuješ jedan. Ti hitovi. Slušaj sad ovo. Ovo će ti biti poznato. Mala moja nosi suknju maksi. Ispod maksi napisala taksi. To si ti napisao. A to ti ono. Moja mala nosi suknju mini. Ispod mini napisala skini. Refren. Jarac kozu načerola lozu. Koza jarca čapila za jajca. Jarac kozu načero na lozu. Koza jarca čapila za jajca. Pomaže Bog! A vidi se da je ovo prava narodna policija. A ne, noć je bi zabavna.
Ajde bre, spuštaj ruke, ja došao da produžim dozvolu. Daj to da vidim. Policajac. Sad čekaj me tu. Ajde. A ti? Nemoj da mi pjevaš tu dok se ja ne vratim. Ja sam Gedžo. Benetton Versace. Za tebe samo Gianni. A ti si Pazarac. I to kakav, bogome. Pogledaj. Znaš ti ono, jebeš Bosnu koja Novi Pazar nema. Gedžo, nemoj da zajebavaš ti. Ajde mali, nemoj se kurobecaš, još si ti zelen. Zelen, bogomite, kako zelen, pogledaj. Čoveče, kad ćeš da se osvestiš već jednom, bre? Pa znaš li ti koja je najnesrećnija zemlja na svetu? Ako ja to, Gedžo, bogot. Bosna. Što Bosna? Toliko muslimana, nigde nafte nema. Ako ja je najbogatija? Najbogatija i najsrećnija je Italija. Ima more, nema Hrvate. Pa jesu li Hrvati bili 500 godina po Turcima, bogate? Mi smo bili po Turcima kad niko nije ni znao za Turke. Nego, znaš ti da voziš avion? Ne ja, bogami. Pa kakav si ti onda musliman? A bogati, Gedžo, kitiš li ti jevku? Kitim nego šta? E pa kitio, ne kitio, jevka ti je zelena, pa zelena. Nego, da te pitam, znaš li ti kad je Turcima, muslimanima, bilo najteže? Kad, bogoti, Gedžo? U kamenom dobu. Što? Suneti li se kamenom? A kad je bilo to najlakše? Najlakše i najlepše je kad hođa promaši. A bogoti, Gedžo, piješ li ti ujutro kafu? Obavezno. A kako to kafu piješ? Duplu srednju. Znači, tursku. Ne, nego domaću srpsku. O, pa pokaži mi te plantaže kafe po Srbiji, bogati. Mi možda nemamo plantaže kafe, ali imamo fabriku automobila. Koju, u Zastavu? Da. Ajde, bogati, ajde. Eno, u Novi Pazar se sve Mercedesi voze. Ovaj moj mali, kad je ponavljao razred, za inaca mu kupio Jugo, da mu se cijel Novi Pazar smije. A izvozite li vi tako? Izvozimo u celo inostranstvo i u Tursku. I u Tursku? Jeste. Pa ti znaš kako se kaže Zastava Stojan Komfort na turski? Ti će da mi kažeš. Ja ću da ti kažem. Ajde. Zastava 101 Komfort. Barak Üzün. Bir sefer bir. Oh, oh, oh. Nego slušaj, Gedžo. Vidim ja ovog Crnogorca nema. Jeste. Slušaj, kad se vrati, recimo ovako, zamoli je to onaj Pazarac. Ako nađe onaj kamion i onu ženu, da mi kamion vrate, a ženu nek zadrže. Yes. A ja odu pevač. I ti ode? Odu pevač. Ostaji me Crnogorac, ostaji me Pazarac. Au, ali ću da uživam. Ajde, lahi manje. Ajde, ajde. Vidi, a gdje od onaj? Koji? Onaj pjevač. Zelenko. E. Zelenko ti je poručio, kad mu nađete ženu i kamion, kamion da zadržite, a ženu obavezno da mu vratite. Dobro. Vidi, ja sam ti upisao model i serijski broj. Dobro. A za papire dođi malo kasnije. Kasnije? E, aj sad, slobodan si. Molim. Slobodan si, idi. Nisam slobodan. Što je sad? Da se predstavim. Ja sam Milenko Stojadinović, za neprijatelje Stojko Tetejac. Selo Mrčajevci, prva pošta Čačak, broj Riksona 854451. Ček, stani, ja da ne bio, valjda zadnja pošta, ono, Čačak. Ma jok bre, prva pošta, najbližana pošta u Čačku. Ček, ajde, što si ti došao? Došao sam da prijavim samog sebe. Pa do... samog sebe? Jeste. A što ovo? Tuko sam ženu. Čiju ženu, jada? Moju ženu. Nije valjda da tučeš svoju ženu. Što, ko da ti tvoju nisi nikad izudarao? Ajde. Ja? Jest. Moju? Da. Ja nikad. Što je si lud? Ja moju gurnem ni za stepenice, pa nek se sama udara gdje god hoće. Ja si lud, jadam. Da se ja mučim tu. Dobra ideja. I bacio sam Ratomira u njegov bunar. Dob. Kresao mi ružu. Ček, stani, jada ne bije. Bacio si čovjeku u bunar zbog ruži. Jest. Pa posadi drugu ružu, jada.
Ko priča o cveću? Ženu ružu, bre! A ženu ti kreso! Uuu, ček! I baću... A ček. Ružu si tuko zbog tog Ratomira, jeli? Ne, ružu sam tuko zbog brijanja. Kakvog sad brijanja? Policajac, da ti dočara. Probudi se ruža jedno jutro, kaže meni, Stojko, didem u grad. Didi. Krene ona da se oblači, slači. Gledam ja nju onako golu neznanju. I? Kažem joj, ružo, uopšte nisi u fazonu. Daj bre, budi malo ko ona Rosalinda, promenio imidž, obrijaj se dole. I? Znaš šta mi kaže? Šta? Di bre, Stojko, dole da se brijam, pa smejaće mi se celo selo. Policaja! Posadio sam je kizumbu! Sad se znoji samo pod miškom. Ček, stani, Jada, nećeš valjda i tog miška da bačaš u bunar? Ha? Kažem, nećeš valjda i tog miška da bačaš u bunar! Ma jok, miška ću da tužim. Da ga tuži? Jeste! A što da ga tuži? Kako što? Tuži on mene, sad je red da ja tužim njega. Stani, Jada, ne bio što se tužakate svaki čas. Običaj, razumeš? Evo je tužba 8541. Aha. To me on tužio. A što? On na robiji, znaš. E. I posle godinu dana ja odem da ga obiđem. I pita on mene, bogati Stojko, šta mi radi žena? Aj kaži bre, Stojko, bre, šta mi radi žena? A znaš kako je Miško, selo ko selo. Pola sela igra karte, pola se kurva. Čas? A tvoja žena ne igra karte. Ček, stani ja da ukapiram. A što te tužio, Jadan? Ne igram ni ja karte. Zajeban si ti, tetec. Više puta. I? Nego, tužba 8544. Nije se ja sudija, Jadan, ne bio. Stani. Nisam ja lud, vidim da nisi sudija, bre. To sam tužio komšiju. A što? Tuko mi kravu. Eno ti ga sad. A gdje je u kupus? Ne, nego u detelini. Policajac, da ti dočara. Slušaj, ja sam moju kravu fino vaspitavao da se kvalitetno radi. Ide krava livadom, vidi strnjika, vidi detelina. I krava u detelinu. A molit ću lepo da vas pitam, da si ti krava? Šta bi pre jeo, strnjiku ili detelinu? Ček, ja bogom i djetelinu. Eto vidiš, isti si ko moja krava. Slušaj. Policajac, ovo mi je tužba života. U ovo sam uložio sve što sam imao. Morao sam da prodam celo imanje. Stani, ja da ne bio. Stani, čekaj, podigni te pare, ja da ne spadaš ti pare. Srbija se saginjati neće. Bogo mi, ja sam iz ekološke države. Ja ovo moram da počistim. Bogati policajac, jesi ti čuo da su Englezi klonirali ovcu? S kim, Jada? S ovnom. A znaš da su Crnogorci klonirali žirafu i kravu? Kako to? Pa da ima dug vrat da pase u Srbiji, a da je vi muzete u Crnoj Gori. Nešto nam slabo curka u zadnje vrijeme. I šta koga se ti sad nameračio s tom tužbom? S ovom tužbom? E. Na Evropu? Ma, tužit ćeš Evropu? Celu Evropu sa sve zajednicom. Bože mi ti pobozi. A što? Hoće na mojoj zdravoj srpskoj zemlji da zidaju fabriku duvana. Pa nek zidaju, neki đavo nosi tamo. Ne dam! A što? Nudili dobre pare. Pa eto ti uzmi pare i ljepota. Ne dam, bre! A? Ima Stojko svoja tri jutra duvana. Pa dobro, majku mu, što ćeš da činiš tolikim duvanom? Jedno jutro ću da dam Evropi da mi popuši. I ti ćeš tako da se ćeraš njima sve do penzije, jeli? A? Reko... Koju penziju, bre? Ma ne, ja da nego ćeš da se ćeraš njima do penzije. Šta ti rekao, nisam ja glup. Nisam ja u penziji, bre, idi ti u penziju, znaš, bre. Ja? Da, bre. Ja bi više volio da dobijem sidu, no penziju.
Što bre sidu? Pa od side se duže živi. Je li policajac? Da. Kako ti to pričaš o persidi, a ženu nisi očima vidio u životu? Slušaj, ti, ja? Jeste. Ja nisam, a ti si mi kao vidio, jel? Ja? Ti? Pa ja sam se ženio 69 puta. 69? Ja toliko nikšićkih piva popio nijesam. Oženim se ja prvi put i odmah napravim četvoro dece, jedno po jedno. I odem u vojsku, top džija sam bio. Ja se iz vojske ne bi ni vrta. Ja sam morao da se vrati. Što? Da vidim ko mi napravi peto. Peto? Jeste. Policajac, da ti dočaram. Dođem ja iz vojske, gledam petoro dece se igra u avliji. Reko, ženo, čije ovo peto dete? Aha. Kaže, tvoje, Stojko. Kako bre moje, četvoro sam ih ostavio. Jeste, ali nisi ostavio šećer, brašno, ulje, rakiju. Nisam imala čime da poslužim kuma. I odmah sam je tužio, dobio na sudu, oteru i nju i moje četvoro dece i moje kumče kod njene majke. Lako mi je za tebe, ti si bar nešto napravio. Ja nijesam ništa. Kako bre? Pa izgleda nijesam ni umio jada. Pa trebao si na kurs da ideš. Ma viša sam ja, slušaj, pokazivala mi jedna. Slušaj, da ti dočaram. Ležali mi u krevet, razumiješ ti mene? Ja taman onom neđe prezoru da je preskočim, razumiješ da je kad doćeš, onda se probudi, veli, dolaz vamo, veli, penji se. Džeda se penjem, rekuše, sujutro si ti pukla. Kad ona me nekako nagrnu na se, razumiješ mi, aj sad naprijed. Ja naprijed. Aj, veli, nazad, ja nazad. Aj, naprijed, naprijed, nazad, naprijed, naprijed, nazad. Reko, znaš šta, djevoj? Da ti se žalim, 15 minuta ja naprijed, nazad, reko, znaš šta, djevojko? E, ako ti znaš šta hoćeš, jebala mi oca uprkno. Eto ti. I ostavi me, čuješ? Kako te ne bi ostavila kad si se parkirao 15 minuta? Šta ćeš ja da čujem? Živeli smo harmonično sve dok nije došla policija. A ti si ima posla s nama, jeli? Ja sam svima radi. Aha. Došli oni pitaju Dunju, Dunjo, di ti je Stojko? Kaže, eno ga u oboru sa svinje, poznaćete ga lako, nosi šajkaču. Tebi ufatili među svinja, mene među krave. Da ti dočara. Muzo ti ja krav. Razumiješ ti mene? Ona se ritnu nogom, pa mi prosu ono vareniku, sve po mene, razumiješ? Ja ti dokopaj za nogu, razvuci, pa zaveži kanapom za ogradu. Vrnem ti se ja i opet muz, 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 muz. Ona drugom nogom, ja za drugu nogu, razvuci, pa zaveži kanapom. E, reko, sad ne može. Opet muze, muze, kad ona repom po nosu. Dub, dub, are. E, nećeš, reko, majči da šćeri. Popnem ti se ja na onu koklicu, ufatim je za rep, podignem gore da svežem za tavan. Ali nemam kanapa. Ogledaj, ja ti zvuci kajiš iz gaća, razumiješ ti mene? Taman da vežem, padoše mi gaće. Utoliko ova moja na vrata. Šta radiš to, veli nesretni Đuro? Evo, reko, jebem kravu. Da ti kažem, bilo šta drugo ne bi mi vjerovala. Ode i ova od mene, ostavi me, sve pozivamo ode. Eto ti. Je li Đuro? A, jadan. Kako je sve to krava podnela? Evo, tad je počela sama da se muze. Eto ti. A vidi. Je li? A ko, kaže. Da te ja pitam nešto onako iskreno. Kaže. Vidim, ti si načitan čovjek. Jesam. Jel bi ti spavao sa Stojom? Stojom, Stojom, jebe. Mačicom, bre. Ne, ni da Bog. Što je, si lud? A ne bi mi niko vjerova, jada, da si normalan. Čujete. Eto ti. Ja ne bi oka sklopio. Znam, ne boj se. Nego policajac. Znaš ti kakva je razlika između šljive i žene? Ček, nemam pojma. Ne znaš? Ne. Šljiva prvo rodi pa je otreseš, a ženu otreseš pa rodi. Aaaa,
Jesi ti mene upisao? Upisao sam sve i ovo sam upisao. E, dobro, moram da idem. Pa gdje ćeš, nemoj još da ideš, sjeda prič. Moram da idem, bre. Pa gdje ćeš? Neka me devojka, bre. Vodi me da vidim majmune. A nikad nije si vidio majmuna do sad. Bogati policajac, koliki su veliki ti majmuni? Pa, tako, otprilike, ko ja. Nema većih majmuna od tebe. Koliko ja znam, nema. Policajac, dobro sam te zajebo. Slušaj. Itka šaren, nema, nema, neke se rodi. Poubavo devojče od Makedonče. Sakam, sakam, alo! Sakam, sakam, jes... Jeli ti sakaš na pendrek da mi skakaš? Jeli? Dobar den, dobar den. Dobar dan. Samo da prašuvam. Ti mene da prašiš, nemoj ja tebe sada isprašiš. Dolaz vam! Ama samo da prašuvam, nema potreba da se karame, da me Biduka. Tepate. Samo da prašuvam i odmah je svršimo rabota. Ček, jadan, stan. Ko si ti, jadan? Ne sum jadan, ja sum Dimče Seksovski, zvani od Seksi. Selo Prdejce, opština Gevgelija. Da li mislovaš deko sum seksi? O, da bi. Ajmo redom. Rođen? Jesum. Gdje si rođen? Vo bolnica ta. U bolnicu? A šta ti je bilo? Dobro, dobro, ajde, ajde. Ime oca? Slavče. Slavče. Ime majke? Nego poznavam. Nego poznavam. Čudno ime za ženu, ljudi moji. Dobro, a šta si ti? Ja sam bio energetičar. Ček, ček, ne pitam te šta si bio. No, šta si sad? Ja sam Dimče Seksovski, zvani od Seksi. Mister na Makedonija na prošla ta godina. A znači Dimče na Vaginče. To je to. To je to. Znači ti si ovdje neki stranac. Ne sam stranec, ja sam Makedonec, dakle Srbin. A site go znaje da Makedoncite su Srbi so pogolema govorna manata. Čekaj, šta ćeš ti ovdje Srbije? Ama, Srbija je najseksi od zemlja na svetot. Tukavo Srbija, ne se znaje ko koga ga eve. A mi je Makedoncite, od kad se rastavi pod vas, Srbite živeme kako Nemcite. Do, kako ka Njemci? Ne se brčka na Jadranskom mori, te ima 10 godini. Aha. A vi je Srbi imate dva mora, more i more bre. More bre, more bre. A ček, ček, ti si zaljubljen izgledam u malu Jugoslaviju, a? Ama ne vika se više Jugoslavija. Nego kako? Sada se vika Federacija na Srbija i Crna Gora. Ama i glavni grad će vam bidne Ulcinj. A što to? Jedino tuka ima Solana. Slušaj ti, a ti si neki frajer ovdje. Ama ne su frajer. Slušaj ti, ljepotane. Ne sum frajer. Ne sum lep. Kako Boba Živojinović. Nemam gazovi kako Saša Popović. Ne sam brz kao Mini Max, ama zato ga ližam kako od Lesi. Slušaj ti, Lesi, vratit ću te kući. Ne me prljevo Makedonija, ako Boga te molam, sve ke priznam, sve ke priznam. E, nema vremena s tobom, sve da mi priznaš i gotovo, ajde. Sve ke priznam, selo Prdejce je opština Gevgelija. Dalje. Jednog jedno devojče je ubavama poubavo beše, kako put terčinja beše. So pogolemi cicki i ušte pogolemi gazovi. Ama kako je pogledat po facata, nosot je beše kako ključ za pivski šišinja. Ete taka toa, go napravi bepčeto, pobegav. Ček, ček. Pobegav. Dobro, ja da stani, polako, ja ne mogu da popamtim, stani.
Znači, ti si od nekoga pobjega ili nečega. Pa kako si dotrtao ovdje, kako si došao? Se kačiš na autobus. Veli iz Kavadarci, Skopje, Belgrade, ama kako dojdo po Belgrad, pogolemi dućani, pogolemi pazarčinja. Ama devojčinja kako kućence mahat za gazovi, kako sa repot, zborovak sam so sebe. Dimče, dimče, mamka, tada ti go ebam, de mlado si go frljio. Ama Srbija je za tebe, ama Srbija je najseksi zemlja na svetot. Kukavo Srbija, ama ne se znaje ko je koga. Zanje, jada ne bio, alo, ja tebe ništa ne razumijem, jada. Sve ke ti objasnam. Znaješ li kako na makedonski se zborova kajgana? Ne znam. Zbrkata na jajcata. Kako se zborova mitraljez? Nemam pojma. Puškata na rata tata. Slušaj ti. Kako se zborova ginekologija? Ne znam, jadan. Soba na kurčeva rabota. Ama kako se zborova abortus? Ne znam. Sabotaža na kurčeva rabota. Ava, znajem, sve go znajem. Stani, jada, ne bio, nemoj da mi brkaš jajca ovdje, čuješ ti mene. A ček, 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 ček. A znaš li ti nešto crnogorsko, pa na makedonski? Znajem. Šta? Koja je razlika između teroristi i crnogorci? Nemam pojma. Teroristi imaju više simpatizeri. Ama samo se šalam. Vid ovoga. Znaš šta mene nije jasno? Šta ćeš ti ođe kod mene u policijsku stanicu? Sakam da se prijavam vo srpska ta policija. A šta ova ti makedonska ne valja, jeli? Ne, dovoljno seksi. Pa ti nijesi do... A vidi, Dimče, da tebe ja nešto kažem. Znaš li ti da je makedonska policija zvanično proglašena za najseksi policiju na cijel svijet? A znaš li što? Nego znam. Glupi su ko kurac. Znaš li ti šta pjeva makedonski policajac kad svrši osmi razred? Nego znaje. Prođe ljeto 30. godina, mi žao nije. Ama ja nego znajem ti makedonski pejači, ja go znajem site srpski pejači. Koje? Selimova Želčevski, Majo Đaklijevska, Tijana Dapčević i Toše Vaška. Je li to ovaj Tošo Projevski? Ama Toše Vaška. Kako? Pa zar on nego peja ona pesma Voko si da ti spija. Slušaj ti, seksi Vaško, dosta. Imaš patik? Imam. Imaš. Znaš ti da trčiš? Znajem. Znaš da trčiš? Znajem. Imaš ti para u džep? Mnogo. Mnogo para? Podosta. Trči. Kupi mi cigare. I kupi tebe što hoćeš. Ajde. Ama blagodaram, samo ne me prvi va Makedonija. Ajde, odmah je se vratam. Odmah je se vratam. Voko si da... Kad je Đuro bio cicija. U sunce ti je bilo. Ja, izvinite, ja zakasnila. A ko ti je rekao da si zakasnila, mala? A došla si tačno na vrijeme, razumiješ ti, nene? A ko si ti? Ja sam Borasana Kapičić. A Kapičić? A bogo ti, kako ti je djevojačko prezime? Pa to mi je devoječko, neće se valjda devojci davati momačko prezime. A, dakle, vi nijeste udata. Pa nisam udala zbog jedne kobasice da kupujem celu svinju. Ne, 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 mala, mala, varaš se. Puh, ja se samo tako češljam, razumiješ ti mene? A vidi, šta ćeš ti ovdje, srećo? Mene su poslali kod vas na obuku, ja sam baš nova pripravnica. Kod mene na obuku, a i kod koga bi drugog ćuš mene budale. A vidi, mala da te pitam, jesi ti bila na ovaj kurs? Jes. Jesi, jeli? A jesu li te pregledali tamo? Pregledala me cijela policijska akademija. U sunce ti je. A vidi, a šta su ti našli tamo? A... Pa našli su mi kao neki vakum u glavi. Ajde, šekiraj se, bogo, ti bolje ništa, no ništa. Ajde, sjedi, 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 sjedi slobodno. Sjedi, opušti se, raskomoti se, da ne kažem, skini se. Znaš šta, mala, pa ti znaš ti na šta mene posjećaš kad ovako bolje pogledam? Posjećaš me na kocku za supu. Za 5 minuta si spremna za 4 osobe.
A vidi, ja kad bi izgleda ka ti, ja kad bi izgleda ka ti, ja ne bi mogao da živim bez mene, razumiješ ti mene? Znaš šta, moram nešto da ti priznam, ti kad si ušla na ova vrata, razumiješ ti mene, oblaci su se razvetrili, grmi, sijeva, razumiješ ti mene, kiša pada, stalno oblaci tmurni, a mene pritisak stalno skače i skače. I kod mene je vlažnost u porastu. Jeli? Slušaj, sreću. Malo mi oblaci se razbistrili, razumiješ ti mene kad te bolje pogledam. Znaš, no, munje mi još sivo i po glavi, a bogo mi kako je krenulo, kod mene će još malo početi da grmi. Jeste vi to meni udvarate ili govorite vremensku prognozu? Ne, ja to samo onako figuraciono, razumiješ ti mene. A lepo vam stoji uniforma? Mene? Nije to ništa, ja da ne bila, ne znaš ti mene, kad ja obučem civilku, razumiješ ti, pa kad izađem u grad, pa kad ti se picnem i obrišem cipele, pa promijenim druge čarape, razumiješ ti mene, a stavim drugu kravatu, pa nema te djevojke koja mi se ne dopadne. Neka, kaži Snušo, nešto si štjela. A Đuro, volite li vi seks? Ja obožavam i rado ga se sjeća. A vidi, mala, samo sam stio nešto, još nešto da ti rečem, razumiješ ti mene. Ja sam prije djevojkama stalno govorio da su ružne. A što? A nemam pojma, jadna, nemam pojma, valjda zato što sam budala, razumiješ ti? Ja sam mislio tako da će kod neke da mi to upali, ali tebe, ja to tebe nikad mogla da rečem, razumiješ ti mene? Ti, pa ti si kroz ova vrata u moj život ušla, kudi neze pjaćenca iz keca u kec. Pa ja sam prije tebe bio siroče, totalno siroče. Ja sam te bio ko Ivica i Marica. Mene niko volio nije, razumiješ ti mene? A ti, kad se pojavila, pa ja sam ti sad ka princ na bijelome konju. Razumiješ ti mene? A ti si princeza na zrnu graška. Mala, ako Bog da zdravlja, uzet ću bolovanje i vodim te na mjesec. Tamo ćemo da živimo, ne na mjesec, na polumjesec. Ne, kakav polumjesec, budalo što pričaš, da crveni krst ću da te vodim. Tamo ćemo da živimo, razumiješ ti mene? Ako tamo ne nađemo gajbu, pa vodim te na Ševerni pol. Tamo ćemo da živimo i tamo ćemo da budemo polni organi. Mala, ovo nije ljubav. Kako da objasnim ovoj okupljenoj masi, ovu čudnu misao što mi na um pade, a da ne pomenem ovaj paši život, pas mu jebo materi, ko mi ga dade. Mala, ja sam zaljubljen u tebe, razumiješ ti mene? Gotovo je. Moram da ti priznam nešto, ti si jedina žena u mom životu. Ne, budalo šta lažeš ovakvu žensku, nemoj da pričaš svašta, ne. Moram ti kažem, ja sam jednu prije tebe, ona je bila žena mog života. I bio sam joj stalna mušterija. Ali nema više bacanja para. Nema. Ja sam zaljubljen i jebala mi oca mala, ja te volim. Đuro! Palice! Mala! Molim. Znaš li ti da računaš? Znam. Računaj da se od danas zabavljamo. Ne! Od danas smo vjereni. A za 15 dana, ako Bog da, kad mi dođe ova smjena, vodim te pravac kod matičara da te vjenča za samoga sebe. To je s mene. Padaj slobodno, padru. Padale se druge zbog moje persone, razumiješ ti mene? Stotine njih je padali prije tebe, ali ja nijednu podizan nijesam, pa neću ni tebe. Ne, pu, budalo što pričaš. Tebe ću da podignem. Diš se! Nema izležavanja prvi radni dan kod mene, ajde. Naša veza zasnivat će se na uzajamnom poštovanju i pravilnoj raspodjeli kućnih poslova. Kao prvo, ti kuvaš, ja jedem. Drugo, kad god budeš rabotala ono po kući, razumiješ ti mene, kad god budeš usisavala kuću, ja ću da ti pomognem. Vas da ću da podignem noge. A kad ću ja da dižem noge? Stani, jadna, što si napela odmah, čekaj. Imaš, slušaj ovo, dan bez bijednosti, 29. novembar, 1. maj, imaš ti vremena, brate, koliko god hoće. A tu si? Cigarčinje? Cigari, dobro, šta ti je ovo? Kusurot. Kusur. Još vrću ovakve kusure. Dimče, upoznaj se s damom kako dolikuje. Damo, kako dolikuje?
Dolikuje. E, Dimče, seksovski... Dimče, stani, ja nemoj, to mi je žena mog života, pušti ja da sam priču. Slušaj, ti malo prije reći imaš para. Imam. Puno para. Mnogu. Imaš puno para. Podosta. Znaš šta, Dimče, bit ćeš mi kum. Mala, slažiš. Kume. Molim. Ne, me frljaš po Makedoniju. Kume. Makedonija. Ma jebeš Makedoniju, jada. Ma jebeš Makedoniju. Kume. Ajde, ja da dajde. Kume. Polako, smiri, sajte. Da živeo Srbija! Da živeo Srbija! Ama, da živeo Pixi! Da živeo Dejo Savićević! Da živeo... A, lepa, Breno! A, Zdravko Čoli! Boba Živojinović! Ajde, aplauz za Đuru samo, ajde, biti. Pozdjevo lode, eto ti. Je li Đuro? A, jadan. Kako je sve to krava podnela? Evo, tad je počela sama da se muze. Eto ti. A vidi. Je li? A ko, kaže. Zato ja pitam nešto onako iskreno. Kaže. Vidim, ti si načitan čovjek. Jesam. Jel bi ti spavao sa Stojom? Stojom, Stojom, jadan. Mačicu, bre. Ne, ni da Bog. Što je, si lud? A ne bi mi niko vjerova, jada, da si normalan. Čuješ. Eto ti. Ja ne bi oka sklopio. Znam, ne boj se. Nego policajac. Znaš ti kakva je razlika između šljive i žene? Ček, nemam pojma. Ne znaš? Ne. Šljiva prvo rodi pa je otreseš, a ženu otreseš pa rodi. Jesi ti mene upisao? Upisao sam sve i ovo sam upisao. E, dobro, moram da idem. Pa gdje ćeš, nemoj još da ideš, sjeda prič. Moram da idem, bre. Pa gdje ćeš sad? Neka me devojka, bre. Vodi me da vidim majmune. A nikad nije si vidio majmuna do sad. Bogati policajac, koliki su veliki ti majmuni? Pa, tako, otprilike, ko ja. Nema većih majmuna od tebe. Koliko ja znam, nema. Policajac, dobro sam te zajebo. Slušaj. Itka šaren, nema, neke se rodi. Poubavo devojče od Makedonče. Sakan! Alo! Sakan, jes! Jel' ti sakaš na pendreh da mi skakaš? Jel'i? Dobar den! Dobar dan! Samo da prašuvam! Ti mene da prašiš! Nemoj ja tebe sada isprašiš! Dolaz vam! Ama samo da prašuvam, nema potreba da se karame, da me tepate! Samo da prašuvam i odmah je svršimo rabota! Ček, jadan, stani! Ko si ti, jadan? Ne sum jadan, ja sum Dimče Seksovski, zvani od Seksi. Selo Prdejce, opština Gevgelija. Da li mislivaš deko sum seksi? O, da bi. Ajmo redom. Rođen? Jesum. Gdje si rođen? Vo bolnica ta. U bolnicu? A šta ti je bilo?
dobro, dobro, ajde, ajde. Ime oca? Slavče. Slavče. Ime ma... Slušaj ti. Podvij taj jezik malo da ne dobiješ batine, jel ti jasno? Ko da dobije batine? Dobit ćeš batine. Ko bre da dobije batine? Ti. Posle svega dobije batine. Zaveš. Pa neka biju i neka ubiju, ima ovaj ciga muda do jaja, bre. Pa, oho! Šta je s tobom? Neka pucaju, šta da me neko ubije, a? Zaveši, čeče, Bože, čeveš, ti nemoj da se raspravlja šta da vođe, ti normalno, ne? Hajde, brš, bješ, čet, bješ, čet, pržaj, puu, hajde, vidi ga. Kume, šta je? Kad me ubiju, hoćeš nešto da mi učiniš? Šta da ti učinim? Da mi staviš jednu ruku na vrat, a drugu na jajce. A što? Dužan sam državi do guše, a ovo ću da im vratim. Ujebem ti, Božju majku. Brz budalo jedna već. Vidi ti njeg. Šta je? Šta? Kakva ajkula u Savu, jada? Deseti put me zivkaš zbog ajkule u Savu. Nema ajkula u Savu. E, provjeri još jednom. Možda ministar Batić pliva leđno. Ajde. Ajde, viče mi se tamo. Vozi. Luda kuća. Šta radiš to, jadan? Jel ti to sa mnom igraš murke? Ajde, more, ko će sa vama policajcima da igraš murke? A što? Pa neće niko da vas traži. Dik se! Okreni se ovam. Šta ti je to na leđu? Okreni se! To mi je kosmo disk. Kakav kosmo disk? Od kad ga nosi, mene leđa više ne bole. Dođe vamo. Dođe vamo. Nemoj da... Koljiš, bre. Skidaj to. Posle ćeš biti pozvan u vezi onih ljudi kao svjedok. Kao šta? Svjedok. Ja svjedok. Svjedok. Pa nisam ja budala kao Mahmud Bakali pa da mi jebete majku. Saka sam prolazio, udario me paket na glavu. Šta je? Šta ti je palo na glavu? Paket mi pao na glavu. Pa šta je bilo? Pa ništa. A u paket šta je bilo? Ništa. Ništa. Pa dobro, šta je bilo? Šta ćeš ođe? Gdje ti je komandir? A što tebe briga? Koji si mi ti? Pa da ja sam njegov školski drug. Ću ti ne laži. Naš komandir nikad nije išao u školu. Pa dono, nijesam ni ja. A se nadam da si ti išao. Šta je bilo? Pa da mi pomogneš, Bogo ti. Pomogne. Pa jel te neko dira? Šta je? Ne, došao sam da prijavim krađu. Krađu? Dobro, šta ti ukradeno? Ukrali su mi kamion. Kakav kamion? E, kakav. Veliki. Ovako kabina, ovako prikoljica. Kupio ga u Beli Manastir, a natovaren
farmericama. Kakav kamion, brate, ajde. Ima li neku karakteristiku, šta? A da ima, ja napričao sam ti, kupio sam u Belji Manastir dok sam ga prebacio u Crnu Goru, pa kad sam ga vratio u Kraljevo, dok sam ga registrovao u Novi Pazar, duša u nos. A znaš šta je najljepše? Imao je volan na desnu stranu. Do... Gdje ima volan? Na desnu stranu. Da prebačiš taj volan, gdje moje mjesto, je li ti jasno? Dobro, dobro. Šta je bilo taj kamion? Sve originalne farmerice. Aha, pričaj. Levis, Diesel, Gas, Lee Cooper, Lacosta, sve mi opraše. Sve ti izukrali. Koliko koštaju ti originali? Od ono po 15 maraka. Što, da nijesi kupac, imam ja još jedan kamion, pa da... O, da bi, šta će mene tvoje farmerice, ja iz ove uniforme ne izlazim, jadan. Šijemo mi uniforme. Kakve uniforme? Pa da šalim se, bogati, da vidimo za taj kamion, pusti, bogati. Dobro, ajmo redom, ime i prezime. Benetton Versace. Za prijatelje samo Beća. Dobro. Vama policajcima da igra žmurke. A što? Pa neće niko da vas traži. Dikse! Okreni se ovam. Šta ti je to na leđu? Okreni se. To mi je Cosmo disk. Kakav Cosmo disk? Od kad ga nosi, mene leđa više ne bole. Dođe vamo. Dođe vamo. Nemoj da... Koljiš, bre. Skidaj to. Pade ministar. Identifikuj se. Daj mi ličnu kartu. Šta ti je, Adam? Al sam se ugojio u pičku materinu. Identifikuj se, ti čuješ mene? Ja sam. Budove, budove. Daj mi ime i prezime. Ne smem. Daj mi ime i prezime. Ne smem, tako mi Boga ne smem. Pa što ne smiješ? Ako ti dam ime, kako ću ja da zovim? Stani onda, kaži mi kako se zoveš. Nećeš da ljutiš. Neću da se ljutim, ajde. Sigurno nećeš da ljutiš. Sigurno neću da se ljutim. Živ ti majka, nećeš da ljutiš. Kaži mi kako se zoveš. Ajde mi popuši. Šta reče? Ajde mi popuši. Ti mene popuši. Ja tebe popuši. E, to može. Gdje živiš ti? Kod brata. Gdje živi brat? Kod tetke. Gdje ti živi tetka? Kod babe. Gdje živi baba? Kod dede. Gdje živi deda? Sa svima nama za jedno. Jesi ti lud? Ne more, ja sam burekzije. Šta ti je to? Kifla. Slušaj ti, Lesi, vratit ću te kući. Ne me prljevo Makedonija, ako Boga te molam, sve ke priznam, sve ke priznam. E, nema vremena s tobom, sve da mi priznaš i gotovo, ajde. Sve ke priznam, selo Prdejce je opština Gevgelija. Dalje. Jednog jedno devojče je ubavama poubavo beše, kako put trčinja beše. So pogolemi cicki i ušte pogolemi gazovi. Ama kako je pogledat po facata, nosot je beše kako ključ za pivski šišinja. Ete taka toa. Go napravi bepčeto, pobegav. Ček, ček. Pobegav. Dobro, ja da stani polako, ja ne mogu da popamtim. Stani. Znači, ti si od nekoga pobjega. Ili nečega. Pa kako si dotrtao ovdje, kako si došao? Se kačiv na autobus. Veli iz Kavadarci, Skopje, Belgrade. Ama kako dojdo po Belgrad, pogolemi dućani,
Pogoli mi pazarčinja. Ama devojčinja kako kućence mahat za gazovi, kako sa repot zborovak sam so sebe. Dimče, dimče, mamka, tada ti go ebam, de mlado si go frljio. Ама Србија е за тебе! Ама Србија е најсекси земља на светот! Алло! Србија, ама не се знае кој е кој. Сани, ја да не би, алло, ја тебе ништа не разумијем, ја да. Све ке ти објаснам. Знаеш ли како на македонски се зборува кајгана? Не знам. Збрката на јајцата. Како се зборува митралјес? Немам појма. Пушката на рата тата. Слушај ти. Како се зборува гинекологија? Не знам, Јадан. Соба на Курчева работа. Ама како се зборува абортус? Не знам. Саботажа на Курчева работа. Ама знаем, свет го знаем. Стани, Јадан, не био, немој да ми бркаш јајца ođе, чуеш ти мене. А чек, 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 чек. А знаш ли ти нешто црногорско, па на македонски? Знаем. Шта? Која е разлика измеѓу терористи и црногорци? Немам појма. Терористи имају више симпатизери. Ама само се шалам. Види ова. Знаеш што мене није јасно? Шта ќеш ти ојде код мене у полицијску станицу? Сакам да се пријавам во српската полиција. А шта ова ти македонска не валја, јели? Не, доволно секси. Па ти нијеси до... A vidi, Dimče, da tebe ja nešto kažem. Znaš li ti da je makedonska policija zvanično proglašena za najseksi policiju na cijel svijet? A znaš li što? Nego znam. Glupi su ko kurac. Znaš li ti šta pjeva makedonski policajac kad svrši osmi razred? Nego znam. Prođe ljeto 30. godina, mi žao nije. Ama ja nego znam ti... Makedonski pevač, ja go znajem si... Tako. Pa zar on nego peo ona pesma Voko si da ti spijam. Slušaj ti, seksi Vaško, dosta. Imaš patike? Imam. Imaš. Znaš ti da trčiš? Znajem. Znaš da trčiš? Znajem. Imaš ti para u džepu? Mnogo. Mnogo para? Podosta. Trči. Kupi mi cigare. I kupi tebe što hoćeš. Ajde. Ama, blagodaram, samo ne me prvi vam Makedonija. Odmah je se vratam. Odmah je se vratam. Voko si da... Kad je Đuro bio cicija? U sunce ti jebe. Ja, izvinite, ja zakasnila. A ko ti je rekao da si zakasnila, mala? A došla si tačno na vrijeme, razumiješ ti, nene? A ko si ti? Ja sam Borosana Kapičić. A Kapičić? A bogo ti, kako ti je djevojačko prezime? Pa to mi je devoječko, neće se valjda devojci davati momačko prezime. Aaa, dakle, vi nijeste udata. Pa nisam udala zbog jedne kobasice da kupujem celu svinju. Ne, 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 mala, mala, varaš se. Puh, ja se samo tako češljam, razumiješ ti mene? A vidi, šta ćeš ti ovdje, srećo? Mene su poslali kod vas na obuku, ja sam baš na nova pripravnica. Kod mene na obuku, a i kod koga bi drugog ćuš mene budale. A vidi, mala da te pitam, jeste bila na ovaj kurs? Jes. Jesi, jeli? A jesu li te pregledali tamo? Pregledala me cela policijska akademija. U sunce ti jeli. A vidi, a šta su ti našli tamo? Pa našli su mi kao neki vakum u glavi. Ajde, šekiraj se, bogo, ti bolje išta, no ništa. Ajde, sjedi, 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 sjedi slobodno. Sjedi, opušti se, raskomoti se, da ne kažem, skini se. Znaš šta, mala, pa ti znaš ti na šta mene posjećaš kad ovako bolje pogledam? Posjećaš me na kocku za supu. Za 5 minuta si spremna za 4 osobe. A vidi, ja kad bi izgleda kao ti, ja kad bi izgleda kao ti, ja ne bi mogao da živim bez mene, razumiješ ti mene? Znaš šta, moram nešto da ti priznam, ti kad si ušla na ova vrata, razumiješ ti mene, oblaci su se razvedrili, grmi, sijeva, razumiješ ti mene, kiša pada, stalno oblaci tmurni, a mene pritisak stalno skače i skače. I kod mene je vlažnost u porastu. Jeli?
Slušaj, sreću. Malo mi oblaci se razbistrili, razumiješ, ti mene kad te bolje pogledam. Znaš što, munje mi još sivo... Nego poznavam. Čudno ime za ženu, ljudi moji. Dobro, a šta si ti? Ja sam bio energetičar. Ček, ne pitam te šta si bio. No, šta si sad? Ja sam Dimče Seksovski, zvani od Seksi. Mister na Makedonija na prošla ta godina. A znači Dimče na Vaginče. To je to. To je to. Znači ti si ovdje neki stranac. Ne sam stranec, ja sam Makedonec, dakle Srbin. A site go znaje da Makedoncite su Srbi so pogolema govorna manata. Čekaj, šta ćeš ti ovdje u Srbije? Ama, Srbija je najseksija od zemlja na svetot. Tukavo Srbija, ne se znaje ko koga ga ebe. A mi Makedoncite, od kad se rastavi pod vas, Srbite živeme kako Nemcite. Do, kako ka Njemci? Ne se brčka na Jadranskom mori, te ima 10 godini. Aha. A vi je Srbi imate dva mora, more i more bre, more bre, more bre. A ček, ti si zaljubljen izgledao u malu Jugoslaviju. Ama ne vika se više Jugoslavija. Nego kako? Sada se vika Federacija na Srbija i Crna Gora. Ama i glavni grad kje vam bidne Ulcinj. A što to? Jedino tuka ima solana. Slušaj ti, a ti si neki frajer ovdje. Ama ne sum frajer. Slušaj ti, ljepotane. Ne sum frajer, ne sum lep kako Boba Živojinović. Nemam gazovi kako Saša Popović. Ne sam brz kao Mini Max, ama zato ga ližam kako od Lesi. Slušaj ti, Lesi, vratit ću te kući. Ne me prljevo u Makedoniji, ako Boga te molam, sve ke priznam. E, nema je vremena s tobom. Sve da mi priznaš i gotovo, ajde. Sve ke priznam. Selo Prdejce je opština Gevgelija. Dalje. Jednog jedno devojče je ubavama poubavo beše. Kako put trčinja beše? So pogolemi cicki i ušte pogolemi gazovi. Ama kako je pogledat po facata, nosot je beše kako ključ za pivski šišinja. Ete taka toa. Go napravi bepčeto, pobegav. Ček. Pobegav. Dobro, ja da stani polako, ja ne mogu da popamtim. Stani. Znači, ti si od nekoga pobjega. Ili nečega. No, šta si sad? Ja sam Dimče Seksovski, zvani od Seksi. Mister na Makedonija na prošla ta godina. A znači Dimče na Vaginče. To je to. To je to. Znači, ti si ovdje neki stranac. Ne sam stranec, ja sam Makedonec, dakle Srbin. A site go znaje da Makedoncite su Srbi so pogolema govorna manata. Čekaj, šta ćeš ti ovdje u Srbije? Ama, Srbija je najseksija od zemlja na svetot. Tukavo Srbija, ne se znaje ko koga ga ebe. A mi Makedoncite, od kad se rastavi pod vas, Srbite živeme kako Nemcite. Do, kako ka Nemci? Ne se brčka na Jadranskom mori, te ima 10 godini. Aha. A vi je Srbi imate dva mora, more i more bre, more bre, more bre. A ček, ti si zaljubljen izgledao u malu Jugoslaviju. Ama ne vika se više Jugoslavija. Nego kako? Sada se vika Federacija na Srbija i Crna Gora. Ama i glavni grad kje vam bidne Ulcinj. A što to? Jedino tuka ima solana. Slušaj ti, a ti si neki frajer ovdje. Ama ne sum frajer. Slušaj ti, ljepotane. Ne sum frajer, ne sum lep kako Boba Živojinović. Nemam gazovi kako Saša Popović. Ne sam brz kao Mini Max, ama zato ga ližam kako od Lesi.
Slušaj ti, Lesi, vratit ću te kući. Ne me prljevo, Makedonija, ako Boga te molam, sve ke priznam, sve ke priznam. E, nema vremena s tobom, sve da mi priznaš i gotovo, ajde. Sve ke priznam, selo Prdejce je opština Gevgelija. Dalje. Jednog jedno devojče je ubavama poubavo beše, kako put terčinja beše. So pogolemi cicki i ušte pogolemi gazovi. Ама како е погледат по фацата, носот ја беше како ключ за пивски шишиња. Ете така тоа. Го направи бепчето, побегав. Чек, чек. Побегав. Добро, јада, стани полако, ја не могу да попамтим. Стани. Значи, ти си од некога побега. Или нечега. Па како си дотртао ođе? Како си доша? Се качив на автобус. Вели из Кавадарци, Скопје, Белграде. Ама како дојдов по Белград, поголеми дучани, поголеми пазарчиња. Ама девојчиња како кученце махат за газови како са репот. А сад живим као сав нормалан свет. Луксузно. Како то? Лук једем, сузе ми саме иду. Добро, добро. Куме, шта је? Ти си бар поштен човек, што не промениш занимање? Ја? Да. Ja da zamir... Yes. Pa bolje mi je da budem policajac, no tamo neki glupi intelektualac. Pa to si upravo. E. A ovaj, da te pitam, a što ne odeš da budeš policajac na severnom polu? Čuš ovoga. A šta ću tamo? Tamo bi bio polni organ. Pa znam. Slušaj ti. Hajde. E, kume, neka a da tebe te... zajebancija sa mnom. Samo da te pitam još nešto. Znaš li ti kako se zove ciga koji nosi novo odelo? Nemam pojma. Ganc nov. Dobro. Ajde. A znaš kako se zove ciga koji se oblači ekstravagantno? Ne znam. Ekstravaganci. A znaš kako se zove ciga koji oblači odelo Armani, Versace, Dolce, Gabbana? Pa kaži mi. Čelita. Odabi! Odabi! Odabio sam, bre, šta ću? Nego da mi pređemo na stvar. Da, pređemo, treba da te izmacira malo, a? Šta mi, Adam, bježi tamo od mene. Treba da mi očistiš jednu ćeliju tamo dok si tu, tamo. Što ćeliju? Pa dolazi mi šef, ministar mi dolazi obilazak. Ministar? A i njega ste uhapsili, a? Vid ovoga. Pa krajnje je vreme bilo, pa nemoš tako, bre. E, začepi, Adam, začepi! Nego da se mi vratimo na stvar. Imaš ovdje prijavu da si rođenu ženu davio u kadu. Nije istina. Nije istina, nije istina. To je naša predigra. Kakva igra je? Predigra, bre. Pa šta ti je to? Da ti objasnim. Ja moju ženu pre vođenja ljubavi, pola sata pre vođenja ljubavi, ubacim u kadu punu vode. A što? Da mi bude vlažna. Kad smo već kod moje žene, znaš šta radi ciganka na šporet? Nema ja vremena s tobom. Je znaš šta radi? Šta radi? Peče picu. I zato si je pretuka u afektu, jel? Nije istina, tuko sam je u podrumu. Šta je garava, nećeš da kuvaš? Pa bam, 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 bam. Stani, Jada, prebi ženu. Dolazi vamo, Jada, dolazi vamo. Ti voliš te podrume mnogo, pa si i kroz onaj podrum ušao u onu vikendicu pa si opljačka gore na sprat, jeli? Nije istina. Nije istina. Ne, nije istina. U vikendicu sam ušao kroz dimnjak, ća. Posle ćeš bit pozvan u vezi onih ljudi kao svjedok. Kao šta? Svjedok. Ja svjedok. Svjedok. Pa nisam ja budala kao Mahmud Bakali pa da mi jebete majku. Sad kad sam prolazio, udario me paket na glavu. Šta je? Šta ti je palo na glavu? Paket mi je pao na glavu. Pa šta je bilo? Pa ništa.
A u paket, šta je bilo? Ništa. Ništa? Pa dobro, šta je bilo? Šta ćeš ovdje? Gdje ti je komandir? A što tebe briga? Koji si mi ti? Pa da ja sam njegov školski drug. Ću ti ne laži. Naš komandir nikad nije išao u školu. Pa da ono nijesam ni ja. A se nadam da si ti išao. Šta je bilo? Pa da mi pomogneš, Bogoti. Pa jel te neko dira? Šta je? Ne, došao sam da prijavim krađu. Krađu? Dobro, šta ti ukradeno? Ukrali su mi kamion. Kakav kamion? E, kakav? Veliki. Ovako kabina, ovako prikoljica. Kupio ga u Beli Manastir, a natovaren farmericama. Kakav kamion, brate, ajde. Ima li neku karakteristiku, šta? A da ima, ja da pričao sam ti, kupio sam u Belji Manastir dok sam ga prebacio u Crnu Goru, pa kad sam ga vratio u Kraljevo, dok sam ga revistor u Novi Pazar, duša u nos. A znaš šta je najljepše? Imao je volan na desnu stranu. Gdje ima volan? Na desnu stranu. Da prebačiš taj volan, gdje je moje mjesto, je li ti jasno? Dobro, dobro. Šta je bilo u taj kamion? Sve originalne farmerice. Aha, pričaj. Levis, Diesel, Gas, Lee Cooper, Lacosta, sve mi opraše. Sve ti izukrali. Koliko koštaju ti originali? Od ono po 15 maraka. Što, da nijesi kupac, imam ja još jedan kamion, pa da... O, da bi, šta će mene tvoje farmerice, ja iz ove uniforme ne izlazim, jadar. Šijemo mi uniforme. Kakve uniforme? Pa da šalim se, Bogati, da vidimo za taj kamion, pusti, Bogati. Dobro, ajmo redom, ime i prezime. Benetton Versace. Za prijatelje samo Bećo. Dobro, pa leđno. Ajde. Ajde, biće mi se tamo. Vozi. Luda kuća. Šta radiš to, jadan? Jel ti to sa mnom igraš murke? Ajde, more, ko će sa vama policajcima da igraš murke? A što? Pa neće niko da vas traži. Dik se! Okreni se ovam. Šta ti je to na leđu? Okreni se! To mi je Kosmo disk. Kakav Kosmo disk? Od kad ga nosi, mene leđa više ne bole. Dođe ovamo. Dođe ovamo. Nemoj da... Koliš, bre. Skidaj to. Pade ministar. Identifikuj se! Daj mi ličnu kartu. Šta ti je, Adam? Al sam se ugojio u pičku materinu. Identifikuj se, li ti čuješ mene? Ja sam. Budove, budove. Daj mi ime i prezime. Ne smem. Daj mi ime i prezime. Ne smem, tako mi Boga ne smem. Pa što ne smiješ? Ako ti dam ime, kako ću ja da zovim? Stani onda, kaži mi kako se zoveš. Nećeš da ljutiš. Neću da se ljutim, ajde. Sigurno nećeš da ljutiš. Sigurno neću da se ljutim. Živ ti majka, nećeš da ljutiš. Kaži mi kako se zoveš. Ajde mi popuši. Šta reče? Ajde mi popuši. Ti mene popuši. Seksualno ostavljanje.
valjda zlostavljanje. Ostavljanje! Kako to? Žužu, moja devojka, radi u poslastičarnici. U pola osam zaključao radnju, skinuo gola na pult i kaže: ajde mi, uzmi ono šta ti je najslađe. I ja uzmi... Šta si uzeo? Bakljavu! Aj, ne ličiš mi baš na nekog ljubavnika. Ajde, more, ja nisam nikakav ljubavnik, a volim da gledam seks. Je super u pičku materinu. Znaš šta, mene zanima tvoje radno vrijeme kako izgleda, pošto ti sve vidiš i sve znaš. Od 24 do 00. Taman kao ja. Dobro, a izlaziš i ti gdje iz te burekđinice? Izlazim jednom godišnje. A gdje? Na izbore. A da nijesi glasao možda za kralja Aleksandra? Nisam glasao. A je znaš koja je razlika između kralja Aleksandra, Panića i Rugove? Nemam pojma. Samo Rugova zna srpski. Znači, za njega si glasao? Ne, more, nisam glasao za njega. Uvek zaokružim posljednjeg na listiću. Koji ti je taj? Ne znam, piše štampa štamparija. Ja nikad nijesam čuo za to kandidata, eto te. Ne znam, nije pobedio ni jedan put. E, ajde sad sjedi malo, privusti u stolicu. Ne smem. Sjedi kad... Ne smem, tako mi Boga ne smem. A što ne smije? Zadnji put kad sam seo sam dobio batine kao budala. Kako? Uđem u kafanu, sedim da jedim, kaže konobar, ustani, taj sto je švedski sto. Ja kažem, šta mi bolji kurac kad dođu Šveđani će da odim. Mi je jebao majku po leđu. Dobro. Izađem na polje, nije dobro. Kad vidim jedna budala juri neke, ja bežim i ja. On juri, ja bežim, pogledam na sedmorica, bežimo ko budale. Stani. Vas, sedmorica, bježite od jednoga čovjeka. Jeste, on juri mi beži. Što bježite? Potku znam koga juri, nek ide u pičku materinu. Znaš šta, ti si totalna budala. Aj što sam budala, nego što sam glup. Koja li si mi ti krvna grupa? Ne radim u grupu, radim solo. E, čekaj, stani, ja to onako za sebe, brate, koja si krvna grupa. Crvena. Joj, da vidiš, sin kakav mi je. Piše mi pismo, radi u Nemačku, onu poloautomatsku firmu, znaš? Podigneš ovako, ono samo padne, zovu ga kramp. U celo inostranstvo i u Tursku. I u Tursku? Jeste. Pa ti znaš kako se kaže zastava Stojan Komfort na turski? Ti će da mi kažeš. Ja ću da ti kažem. Aj. Zastava 101 Komfort. Barak Üzün. Bir sefer, bir... Oh, oh, oh. Nego slušaj, Geđo. Vidim, ja ovog Crnogorca nema. Jes. Slušaj, kad se vrati, recimo ovako, zamoli je to onaj pazarac. Ako nađe onaj kamion i onu ženu, da mi kamion vrate, a ženu nek zadrže. Yes. A ja odu pevač. I ti ode? Odu pevač. Ostaje me Crnogorac, ostaje me pazarac. Au, ali ću da uživam. Ajde, lajmanje. Ajde. Vidi, a gdje od onaj? Koji? Onaj pjevač. Zelenko. E. Zelenko ti je poručio, kad mu nađete ženu i kamion, kamion da zadržite, a ženu obavezno da mu vratite. Dobro. Vidi, ja sam ti upisao model i serijski broj. Dobro. A za papire dođi malo kasnije. Kasnije? E, aj sad, slobodan si. Molim. Slobodan si, idi. Nisam slobodan. Što je sad? Da se predstavim. Ja sam Milenko Stojadinović, za neprijatelje Stojko Tetejac. Selo Mrčajevci, prva pošta Čačak, broj Eriksona 854451. Ček, stani, ja da ne bio. Valjda zadnja pošta, ono, Čačak. Ma jok bre, prva pošta, najbližana pošta u Čačku. Ček. Ajde, što si ti došao? Došao sam da prijavim samog sebe. Pa do... Samog sebe? Jeste. A što? Tuko sam ženu. Čiju ženu, jada? Moju ženu. Nije valjda da tučeš svoju ženu. Što, ko da ti tvoju nisi nikad izudarao? Ajde. Ja? Jeste. Moju? Da. Ja? Nikad. Što, jesi lud?
Ja moju gurnem ni za stepenice, pa nek se sana udara, gdje god hoće. Ja si lud, jadan. Da se ja mučim tu. Dobra ideja. I bacio sam Ratomira u njegov bunar. Kresao mi ružu. Ček, stani, jadan, ne bije. Bacio si čovjek u bunar zbog ruži. Jeste. Pa posadi drugu ružu, jadan. Ko priča o cveću? Ženu ružu, bre. Pa ženu ti kresao. Ček. I bačio, a ček, ružu si tuko zbog tog Ratomira, jeli? Ne, ružu sam tuko zbog brijanja. Kakvog sad brijanja? Policajac, da ti dočara. Probudi se ruža jedno jutro, kaže meni, Stojko, didem u grad, didi. Krene ona da se oblači, slači, gledam ja nju onako golu u neznanju. I? Kažem joj, ružo, uopšte nisi u fazonu. Znajem. Znaš da trčiš? Znajem. Imaš ti para u džep? Mnogo. Mnogo para? Podosta. Trči. Kupi mi cigare. I kupi tebe što hoćeš. Ajde. Ava, blagodan, samo ne me prvi vam Makedonija. Ajde, odmah je se vratam. Odmah je se vratam. Dvoko si da... Kad je Đuro bio cicija. U sunce ti jebe. Ja, izvinite, ja zakasnila. A ko ti je rekao da si zakasnila, mala? A došla si tačno na vrijeme, razumiješ ti, nene? A ko si ti? Ja sam Borosana Kapičić. A Kapičić? A bogo ti, kako ti je djevojačko prezime? Pa to mi je devoječko, neće se valjda devojci davati momačko prezime. A, dakle, vi nijeste udata. Pa nisam udala zbog jedne kobasice da kupujem celu svinju. Ne, mala, varaš se. Puh, ja se samo tako češljam, razumiješ ti mene. A vidi, šta ćeš ti ovdje, srećo? Mene su poslali kod vas na obuku, ja sam baš nova pripravnica. Kod mene na obuku, a i kod koga bi drugog ćuš mene budale? A vidi, mala, da te pitam, jesi bila na ovaj kurs? Yes. Jesi, jeli? A jesu li te pregledali tamo? Pregledala me cela policijska akademija. U sunce ti, jeli? A vidi, a šta su ti našli tamo? A... Pa našli su mi kao neki vakum u glavi. Ajde, da šekiraj se, bogo, ti bolje ništa, no ništa. Ajde, sjedi slobodno. Sjedi, opušti se, raskomoti se, da ne kažem, skini se. Znaš šta, mala, pa ti znaš ti na šta mene posjećaš kad ovako bolje pogledam? Posjećaš me na kocku za supu. Za 5 minuta si spremna za 4 osobe. A vidi, ja kad bi izgleda ka ti, ja ne bi mogla da živim bez mene, razumiješ ti mene? Znaš šta, moram nešto da ti priznam, ti kad si ušla na ova vrata, razumiješ ti mene, oblaci su se razvedrili, grmi, sijeva, razumiješ ti mene, kiša pada, stalno oblaci tmurni, a mene pritisak stalno skače. I kod mene je vlažnost u porastu. Jeli? Slušaj, sreću, malo mi oblaci se razbistrili, razumiješ ti mene, kad te bolje pogledam. Znaš, munje mi još sivoj po glavi, a bogo mi kako je krenulo, kod mene će još malo početi da grmi. Ne se vi to meni udvarate ili govorite vremensku prognozu? Ne, ja to samo onako figuraciono.